Svaki telefon ima blok opciju. Ko je na tvojoj blok listi? Upa, ima ih dosta. Ko? Kako na telefonu, tako na društvenim mrežama. A kako vršiš odabir? Zašto neko blokiraš? Pa zato što ja imam samo jedan broj telefona godinama i onda nekako sa medijima imam sjajnu saradnju. Od zadnjih nekoliko godina imam PR-a i smatram da PR treba da radi taj posao sa medijima, ali obzirom da sam ja neko ko je malo duže na ovom estradnom nebu, onda nekako i sama komunicira s njima veoma često. Tako da najmanje ste vi mediji, novinari, najviše su to ljudi koji ja ne poznajem, koji negde nađu broj pa nešto pišu, onda ja zavisi kako sam raspoložena taj dan. Ako sam super, odgovorim, ako nisam, samo obrišem. A onda ako je neko mnogo navalentan, blokiram, pa mislim kao i svi drugi ljudi, ništa, to nije čudno i drugačije. A koleginica, da se nalazi neko na blok listi? Pa iskreno, dobro pitanje, a verovatno da, ali se ne sećam. Ali u principu nema, ja se ne družim sa dosta kolega. Vi svi znate da je moja najbolja prijateljica iz ovog posla Slađa Allegro, sa njom komuniciram često. Naravno da poštujem sve kolege, ali mislim sa njom se družim, ona mi je prijatelj, tako da nemam ja tih ljudi. Ta lista bloka ne postoji, samo prosto ne čujemo se i ne sarađujemo i ne družimo. Da li ti znaš kome si možda ti na blok listi? Pa ne znam iskreno. Pa sigurno da sam nekom. U stvari, zanimljivo je da sam nedavno htjela na jedan profil ući da nešto vidim i onda sam shvatila da ne mogu da nađem taj profil. A riječ je o jednoj javnoj ličnosti, onda sam shvatila da me blokirala ta osoba. Nisam znala kako se to radi. U stvari, znala sam kako se radi, ali nisam znala razlog zašto. I bilo mi je presmešno i onda sam više puta ulazila da vidim da li će da me odblokira i onda sam jednom momentu odblokirana. A što sam bila blokirana, vjerojatno zato što su mi prelepe fotke, a ta osoba takve nema. A si imala sukob ranije sa tom osobom? Ma nisam, reč o muškarcu. Hoćeš li nam otkriti koju pitanju? Neću, kolega jedan. Ali neću, naravno. Mislim, to je smešno. Da li imaš šifru na svom telefonu? Imam. Ali tu šifru svi znaju, i ukućani, i prijatelji, i saradnici. Ja nikom ne treba govorim koja mi je šifra. Mogu i vama da kažem, ništa vam to ne znači. A šta sam nalazi u hidden albumu? Pa nema ništa. Bukvalno nema ništa. Kod mene je sve transparentno i sve se zna. Vi znate da sam jedna iskrena osoba, nekad i ne treba biti iskren i reći sve što misliš, ali ja nekako tako funkcionišem i smatram da je to lepši deo mene i da me ljudi zbog toga i vole, tako da nema ništa. Tvoj Twitter ovih dana gori. Tako, Twitter gori mjesecima, ako ćemo iskreno. Da li zbog krem bananica, da li zato što si bila jasna o svom stavu o paradi ponosa, što se tiče... Pa verovatno zbog toga. Što se tiče čokoladnih bananica, si li pojela sad pred iPhone 14? Ako stane za začepi uši, reći ću. Ja samo mi ću vuci stomak. Samo mi ću vuci stomak. Nisam pred iPhone 14, iako mi je šećer vratno opao. Ja sam toliko uzbuđena da mi se suše usta, jedva čekam da i vidim i telefon kako treba i da popijem nešto i da pojedem nešto slatko. Da li deci daješ da koriste tvoj telefon? Evo sad iPhone 14 novi. Pa taj neće sigurno. Ali dajem, da. Zato što pa oni su mali, njima to ispadne. Ja nisam osoba koja voli masku na telefonu, ali nekad moram. Ni one zaštite, mislim čemu... Kupovina tako dobrog telefona, ako ga ne gledaš kakav jeste i ne koristiš kakav jeste. Ali deca su mala i vama često to može da ispadne, a to baš nije jeftina igračka, tako da ne dajem baš često, ali dam. A jednog dana kada tvoje deca budu pokrenula društvene mreže, da li ćeš i blokirati neke stvari da ne mogu da gledaju i da ćeš dati neki savjet? Jo, to je tako, mislim, i teško je pitanje, još teži odgovor. Zato što, mislim, danas ako deca ograničite da nešto nemaju što drugi imaju, onda su oni drugačiji i to je veliki problem. A ako im pružite opet sve, nije ni to dobro. Ali ja se nekako trudim da sa svojom, jako volim, mislim, stariji pa sa njim i mogu razgovarati. Koliko mogu, ali je jako to teško, zato što on to vidi kod drugara, sad je krenuo predškolsko, oni sve to nešto imaju. Njega recimo zanima TikTok, on voli da gleda te gemere i to, ali meni je to sve nekako u početku bilo čudno i nisam baš bila pristalica toga, ali prosto ne možete deci da zabranite te stvari. Treba nekako dopustiti, ali sve dozirano ukoliko je, mislim, moguće. A šta ti misliš o internet nasilju? Pa mislim, ja mislim da o tome treba da se piše, priča i da se svi nekako kao društvo zajedno borimo protiv toga i da naravno sve te stvari koje se dešavaju, to treba da bude transparentno, da se vidi, a ne da se zataška svakako. Plašiš li se današnje omladine, eto Jako će uskoro i da poraste u školi? I on je već porastao. Ja se toga plašim, on je već porastao i on uopšte ne deluje kao dete koji ima 6 godina. Veoma je inteligentan i nekako je zreliji za...
za te godine, ali svakako da, mislim, na internetu imate svašta. Svašta može da se pročita, vidi, ali opet smatram da sve ono što može biti negativno i krenuti sa tim godinama sa decom, to nekako iz kuće ide. Ako ja ne mogu detetu da govori nemoj piješ gaziran sok, ako ja pijem gaziran sok. Znači, roditelji moraju biti uzor svoje deci. Ali opet na kraju šta će oni biti, čime će se baviti u životu i kako će se ponašati, ipak to ostaje njima, ali mi smo tu da se trudimo da ih nekako izvedemo na pravi put. Ti si nekako pružio veliku podršku gej populaciji. Šta misliš o ovogodišnjem gej prajdu? Pa ja sam nekako kroz sve ove godine bila u nekoj, kako da kažem, nisam nešto mnogo se izjašnjavala u vezi toga, zato što nekako sam smatrala ako ne možeš nekom dati pravu podršku da bude na pravi način, onda kao nemoj bolje ništa. Ja sam osoba koja zaista ljude deli samo na dobre i loše i za mene ne postoje nikakve podele. Ni u čemu, apsolutno nikada nisu ni postojale i prosto u mom društvu i širem i užem i kako god, ja imam dosta ljudi koji su gej populacije, čak postoje ljudi koji su gej, koji idu u crkvu, koji su potpuno, mislim, ne znam zašto bi sad uopšte izvale gorilo normalni, potpuno su nekako crkveno opredeljeni, a ljudi su gej populacije. Ja zaista ne vidim tu ništa loše, nikada nisam osuđivala, ja sam osoba koja nikada ne radi drugim ono što ne želi da se njoj radi, a svakako da ljudi se, mislim, apsolutno delili na dobre i loše, a mislim da treba da pustimo da se ljudi vole i da dele ljubav i dobrotu koju imaju. I nedavno sam baš na Twitteru imala te neke polemike i svađe. Mislim, nisu to svađe, to su polemike sa ljudima koji su ono bili apsolutno protiv toga. Onda sam jednom čovjeku objasnila da prosto sutra može da mu se desi nešto na autoputu, da će možda naiđe baš neko koji je gej i da mu pomogne, da mu se neće desiti komšija koji se udara u prsa i drži zastave i ikone, nego će možda biti baš taj čovjek gej, a će mu pomoći kroz život i uopšteno i u bilo kojoj drugoj sferi. Tako da, nemojte da se delimo, dajte da se volimo i poštujemo i da cenimo jedni drugi. Eto, ja sam za to. Ukoliko te organizatori sledeće godine pozovu da budeš kuma Prajda, kako bi bio tvoj odgovor? Pa ja sam uvek za druženje, za koncerte, za ljubav, za ljude koji me vole. Apsolutno sam uvek tu, ja nemam ništa protiv toga, videli ste moje stavove koji su potpuno jasni, normalni i prirodni. A sa druge strane, ja sam nekako osoba koju su mediji okarakterisali kao vernicu, pa mi je drago zbog toga, zato što prosto sam želela da kažem ono što mislim, a to je svakako da se ljudi samo dele na dobro i loše. Ja gde god budem imala priliku da prisustvujem, da su ljudi, da vole moju muziku, ja ću pevati gde god. U Bangladešu, u Beogradu, u Srbiji, gej paradi, u klubu, gde god. Sjeko, mnoge tvoje kolege su već zakazale Novu godinu i arenu. I ja sam. E, to je pitanje. I Novu godinu i arenu. I arenu. Samo se ne izjašnjavam. Jesam, ja sam za Novu godinu u Beogradu, saznaćete gde je tačno. Arena je planirana za moj rođendan sledeće godine. I to je to, eto. Evo, pored novog telefona, da li ima još nešto novo u životu što možeš da napiš? Pa, u principu, ja sam nekako sad ušla u neki, u neki vibe da želim da snimim neke nove pesme, koje će vjerojatno se plasiraju naredne godine. Onda planiramo i neke remikse, da oživimo neke malo starije pesme koje su i tekako zaslužile da se i dalje slušaju. Iako se one uveliko slušaju u klubovima, vi znate koje su to otprilike pesme, Crno i zlatno, Iskoristi moje mane, boli stara ljubav, Za ljubav mobilna. Ali planiramo da napravimo neki disco album, pa vidjet ćemo o tom potom. Ja ništa ne žurim, ništa ne planiram, nego pustim da to Bog sam namesti u red. A da li je danas teško naći novu dobru pesmu? Pa jeste, nije danas, nego... Pa jeste, pa to godinama već traje, nije to samo danas. Ali nekako smatram da ne treba, mislim, govorim u svoje ime, ja nikada se nisam nešto prilagodila bilo kojem trendu muzike, jer smatram da ljudi me ne vole onako kakva ja zaista jesam. Ali sa druge strane dolaze neke nove generacije, dolazi drugačija muzika, morate se malo prilagoditi, a ja mislim da ja dobro balansiram u svemu tome. Da li danas ima prednost taj kvantitet, a ne kvalitet? Pa nema, za mene je uvek prednost kvalitet, mislim, kvantitet je kvantitet, ali kvalitet nekako ostaje i ja mislim da se to u mom poslu pokazalo zadnjih 20 godina, bukvalno koliko trajem ja sam nekako non stop prisutna, radim, trudim se da radim kvalitetno, nekad imaš mega hit, nekad nemaš, nekad je to prolazna neka pesma, nekad se desi da je neka izašla ko da nije, mislim, to je sve sastavni deo posla, bitno je da čovjek normalan i da to sve shvata na pravi način, a da se trudi, naravno da bude bolji, sve bolji. Hvala, hvala vama.